Zdravo svima! U prošlom videu napravila sam domaće testo za lazanju, a sada ću pripremiti lazanju od tog testa. Recept je jednostavan, bez mnogo nauke napravit ćete savršen ručak ili večeru za društvo. Sigurna sam da će vam svi tražiti ovaj recept. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Ova mera je za jednu normalnu lazanju. Ja sam ovoga puta pravila duplu meru jer mi je bilo potrebno zbog društva. Za početak pravim bolognese sos. Na zagrejanom ulju stavit ću iseckani crni luk. Malo ću posoliti. Luk ću dinstati dok ne promeni boju i ne omekša. Evo ovako, sada ću dodati seckani beli luk. Par minuta ću i to prodinstati da počne luk da pušta svoj miris. Odmah dodajem mleveno meso. Mleveno meso možete dodati slobodno po vašem ukusu. Koje vi koristite, to slobodno dodajte. Sada ću varjačom ovako da usitnjavam ovo mleveno meso da bih ga što bolje izmešala sa lukom. Po potrebi ću dodati vrlo malo vode da bi se sve to lakše izmešalo i sjedinilo. Neprestano ću mešati dok meso ovako ne promeni boju. Zatim ću dodati pasirani paradajz, to imate da kupite i u prodavnici u konzervi. Fantastičan je i gust je, što je najbitnije, to mi se dopada. Izmešat ću i zatim dodajem sok od paradajza, isto u prodavnici možete kupiti sa nekim začinskim biljem, baš su fantastični za ove soseve. Također ću izmešati i kuvaću na umerenoj temperaturi. Zatim ću začiniti po ukusu, dodat ću vegete ili soli, šta god vam se dopada. Obavezno dodajem origano. Dodat ću i malo suvog bosiljka, malo bibera po ukusu. Vi ako želite još neke začine možete slobodno dodati. Ako volite i neko povrće, šargarepicu ili tako nešto slično, opet možete dodati. Ja volim ovako uglavnom jednostavno. I na kraju dodajem sveže seckani peršun. To ću ovako još minut dva izmešati i bolognese je gotov. Sada pravim bešamel. Na zagrejanom ulju stavljam brašno. Neprestano mešam da mi se ne naprave grudvice. Ovo traje sve vrlo brzo, vidite kako se lepo upržava, brašno je počelo da pušta svoju aromu i sada je pravo vreme da dolijem mleko. Mleko gledajte da bude hladno, nemojte vruće, jer u dodiru sa brašnom odmah će brašno početi da se zgušnjava, nećete moći da kontrolišete, možete napraviti grudvice. Kada je mleko ovako hladno, ono odmah razgrađuje brašno i ne dozvoljava da se naprave grudvice. Pogledajte kako to izgleda fantastično. Sve ću to fino izmešati, a zatim ću posoliti, dodaću soli po ukusu, dodaću biber po ukusu i naravno možete dodati, ako volite, malo muskatnog oraščića. Sve ću to fino izmešati, na umerenoj temperaturi ću kuvati da ne zagori dok ne dobije ovako jednu prefinjenu gustinu. Evo, sos je gotov, isključit ću ringlu i mogu početi sa slaganjem lazanje. Rednu sam uključila već da se greje na 200 stepeni. Ovaj veliki pleh sam uzela, pošto je lazanja velika, znači stavila sam malo bolognese i bešamela da mi se ne bi testo zalepilo za pleh.
Evo, ovako ću to fino razmazati. Sada ću stavljati ovu domaću testeninu za lazanju. Ja inače ne kuvam, mada po pravilu bi trebalo da se kuva, ali ja ne želim da kuvam i mrzim je to da radim, tako da mi se ovo pokazalo fantastično, izuzetno lepo, jednostavno i praktično. Ne kuvam testeninu, nego samo ovako fino slažem. Prilično su sočni ovi nadevi, tako da će se i ovako i onako za 60 minuta skuvati, ne jednom, nego moglo bi da se skuva 100 puta, jer ipak je to testenina. Sada preko prvog reda sam stavila, kao što ste videli, bolognjezu, stavljam bešamel, obavezno svaki red posipam sa rendanim parmezanom. Vodite računa da pleh bude dubok. Nemojte uzimati plitak, jer će prilikom pečenja malo ovo testo nabubreti, pa će se lazanja podići, pa da ne bi prskalo u rerni. Ja sam stavljala i sasvim mi odgovara 5 redova testa za ovaj pleh. Ovo je drugi red, kao što ste videli, isti princip radim. Stavljam bolognjezu, stavljam bešamel sos. Svaki drugi red stavljam malo kačkavalja. Evo ovako, nemojte preterivati, stvarno nema potrebe da ima previše sira, dovoljno je ovako. I kao što sam napomenula, svaki red posipajte parmezanom. Nastavljam ovako dok god ne dođem do 5. reda. Evo, stavila sam i 5. red testa. Pošto testenina nije kuvana, ja sam malo ipak ostavila fila ovog bolonjeze da premažem preko testa. Stavit ću i završni sloj bešamela. Sve ovo što mi je ostalo, ja ću sve sipati preko i malo ću naravno poravnati. Sve sam fino ušuškala, nigde nema praznina, ništa neće biti suvo, svo testo je predivno prekriveno, sasvim ima dovoljno fila i dovoljno bešamela. Kada ovo uradim, obilno ću posuti sa rendanim parmezanom i preko parmezana obavezno ću staviti origano. Sada ću uzeti aluminijumsku foliju i upakovaću. Stavit ću u zagrejanu rernu na 200 stepeni 60 minuta da se peče. Neću otvarati. Manja lazanja može da se peče sigurno i kraće, možda oko 45 do 50 minuta. Proverite. Posle tačno 60 minuta skinuću foliju. Posuću sa malo kačkavalja, neću preterivati, vrlo malo, i vratit ću u rernu na 15 do 20 minuta da se sad ovo sve fino, lepo istopi i zapeče ovako. Pogledajte kako izgleda fenomenalno, jako je vrela. Obično je napravim sat vremena da bude gotova pre nego što će mi doći gosti. Da se ukus sjedine, da se ona malo prohladi, a ostaće mlaka i da izgleda ovako kada se iseče u tanjiru. Prelepo i ukusno. Probajte ovaj recept. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!